Biti profesionalni violinista znači ulagati ogroman trud u napredak i uspeh. Ovaj poziv zahteva neumornu posvećenost svirača, kontinuirani rad i mnoga odricanja. Ja sam u goste danas pozvala Duška Nikolića. Duško, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao i hvala na pozivu. Vi ste završili osnovne i master studije na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu, odsek violina, ali ono što mene interesuje to je da se nekako, makar odgovorom, fokusiramo na taj proces obrazovanja i školovanja, s obzirom da ste i 2 godine studija proveli u Ukrajini. Pa evo, ovako je to bilo. Ja sam završio srednju muzičku školu Marko Tajčević u Lazarevcu u klasi profesorke Ane Milošević. Još u srednjoj školi bila je ta neka tendencija da se... Voleo sam zapravo da studiram u inostranstvu, to je bila neka moja želja. I pojavila se neka promocija za Ukrajinu i eto, ja sam se našao tamo. Petoro zapravo đaka iz Lazarevca je otišlo u Lugansk u Ukrajinu. I eto, tako sam se našao tamo. Međutim, kako je vreme odmicalo, situacija u Lugansku je se pogoršala, eto, kao što svi znate, znate šta se sve izdešavalo i tako i ja sam bio primoran da se vratim u Srbiju. Bilo je teško zato što niko me ne zna na beogradskim školama i bilo je jako teško prebaciti se, pošto sam ja imao želju da se prebacim baš na Beogradsku akademiju. Morao sam da polažem ponovo prijemni ispit. Znači sve iz početka? Da, sve iz početka. Faktički nije sve iz početka. Bitno mi je samo taj bio prijemni ispit, pošto to mi je bitno samo bilo da ja upišem. Sad kasnije sve se lakše ide. Sve se završilo onako kako treba. Da, i upoznao sam mog profesora Marka Jozifovskog, koga sam mnogo naučio i eto. I tako. Zahvaljujem se. Pa dobro. Dobro, Duško, a recimo, pošto si ti u svetu violine, bukvalno da kažem od malena, što je to što te privlači ovom instrumentu, dakle nekada i sada? Ja zaista pretpostavljam da violina za tebe nije puki predmet, nije stvar na kojoj ti sviraš. Pa zapravo ne bih mogao to nekako da objasnim. Violina je sa mnom od uvek. I ja sam faktički... Taj ton je meni ušao u moj život i ja ne znam kako bih mogao da zamislim život bez nje. Naravno, taj instrument, on donosi dosta lepog u životu, donosi dosta i patnje i tuge i svih raspoloženja i emocija. Tako da ona je postala sastavni deo mog života i ne znam kako bih mogao bez nje. Jel da? Pa nekako u tim zvucima violine ima svega. I emocije, i tuge, i patnje, i radosti, i sreće, i ljubavi. I ona zapravo govori svim ovim jezicima. Da, da. Pa ona govori i nju razume ceo svet. Bez obzira koja vrsta muzike u pitanju i ko je svira. Svako može da je razume. Da. Da. A sada me zanima koji su ovako tvoji uzori. Recimo, što se mene tiče, moji favoriti su Nemanja Radulović i Ramon Simović. Zaista, oni su mi sjajni. E sada, koliko su ti svi vrsni muzički pedagozi, eminentni profesori prosto uticali na tebe kao jedno mlado, dakle, biće je i na tvoju, da kažem, umetničku dušu i način muziciranja? Pa naravno, svakako su uticali. Mi inače imamo jako dobrih pedagoga i profesora u svetu i vrsnih violinista. Eto, pomenuli ste Romana Simovića, tu je i Stefan Milenković i također moj profesor Marko Jozifovski koji je također izuzetan. Pored njih na mene su uticali i svetski violinisti, da kažem veliki violinisti. Evo, možda da pobrojim neke. Izvoli. Pa tipa Maksim Vengerov, Leonidas Kavakos, Cimerman, ne znam, tako dalje, da ne nabranim. Ima je tu od starije generacije koji su postavili, da kažem, temelje violinizma. David Oistrah, Jehudi Minjuhin, Jaša Hajfec i tako da. A kada govorimo o toj tehnici muziciranja i izvođenja na violini, reci mi, kako je sada tebi, kada se, na primjer, porediš sa tim imenima,
Ja znam da ti postavljaš onako sebi visoke ciljeve i kriterijume. Jesi prestrog prema sebi ili to ostavljaš drugima da sude, a ti si jednostavno u svom svetu? Pa ja svakako ostavljam drugima da sude, a u sebi ja sudim sebi. Da, da. Ali dobro, to je nekako ta životna priča svih vrsnih da. Muzičara. E sada, da li ali si da samo sada... da kažem, izvinjam se, i ja svakako ne bih mogao da se poredim sa tim velikim imenima, jer oni su... Dobro, njih smo spomenuli kao uzore. Oni su uzori, sad pričamo u ovom našem studentskom nivou. Jeste, svakako. A reci mi što se tiče tvojih dosadašnjih nastupa, pretpostavljam da imaš i tu vrstu iskustva scenskog nastupa pred publikom. Da li si samo nastupao kao solista ili kao možda, dakle, član nekog kamernog ansambla? Pa svakako meni je bilo neophodno da nastupam kao solista, a naravno i kao član kamernih ansambala. Moram da kažem da sam član orkestra Mladi simfoničari iz Beograda i često nastupamo. A što se tiče solo svirke, bilo je neophodno da nastupam jer ja sam studirao instrumentalni odsek i podrazumevalo se da prođem određen deo repertoara koji je kapitalan za violinu. Tako da što se tiče imam i tog nekog iskustva. Imam i orkestarskog iskustva, ajde da tako kažem. Svirao sam na raznim projektima, simfonijskim orkestrima i imali smo orkestar fakulteta koji je nastupao često i tako. Da. A reci mi, postoji li možda u tom tvom repertoaru neki kompozitorski opus koji ti favorizuješ i sada da li i ti kao i većina mladih ljudi možda pribegavaš, pa da kažemo sada možda nekim drugim muzičkim žanrovima i stilovima i da li se u njima okušavaš jer to su pretpostavljam sve izazovi. Da, pa naravno uvek postoje, da, uvek imam, uvek favorizujem neke kompozicije i... Jer to je ono što smo danas čuli. Pa da, to su jedni od njih. Bach ali, i Paganini, nismo da, rekli Bach, gledati. Paganini. Pa ja najviše favorizujem, da tako kažem, dela romantizma, koja su virtuoznog karaktera, a pored romantizma, naravno i dela baroka, od Johana Sebastijana Baha i naravno svih starih majstora. Ali moram da kažem da je pored nebitno šta ja favorizujem, bilo je potrebno proći sve stilove kako bi jedna muzička ličnost bila kompletna. Da, ali zaista, obično kažu kada govorimo ne samo o violinistima, nego uopšte o uspešnim izvođačima i muzičarima, da je ono što je najpresudnije u nekoj vašoj, dakle, karijeri, a to je da ste kompletna osoba i celovita ličnost. Tako da je to jako, jako bitno. Da, pa eto, imam i dalje nekih planova da radim dalje na usavršavanju određenih kompozicija, tako da vidjet ćemo. Ima još puno toga šta bih želeo da sviram. Pa naravno, vreme je pred tobom. E sada, ti si zaista mlad violinist, ono što kažu na početku neke svoje karijere. Koji su tvoji planovi, koji su to ciljevi kojima ti sada težiš? Da, pa svakako neću se zaustaviti na ovoj tački. Planirao sam dalje usavršavanje na Fakultetu muzičke umetnosti. Trenutno spremam prijemni ispit za specijalizaciju, pa ćemo vidjeti. U pripremi su, moram da kažem još nešto pored toga, ja se bavim i narodnom muzikom i u pripremi je jedno kolo koje ja spremam. Ono će biti spoj umetničkih tema i narodne muzike, tako da mislim da će se gledalcima svidjeti. A što se tiče klasične muzike, da, pomenuo sam to usavršavanje, pa ćemo posle vidjeti vreme, šta će vreme pokazati. Uglavnom ti ne odustaješ. Ne. Ti si u svom svetu dobro kvalitetnog zvuka i najradije najčešće se družiš sa violinom. Pa najviše. Duško, neizmjerno ti hvala na izdvojenom vremenu. Bio si divan, moj sagovornik, i hvala ti na kompozitorima i numerama koje si maestralno izveo i odabrao. Hvala vama na pozivu.